Video. Evo izvlačenje Renegade-a na Čekrk, prvi deo. Čekaj, nemoj ući se. Vozilo marke Sterz izašlo, vozilo marke CF izašlo. Evo. Da se dokument.
desna potok, nema prostora uopšte, gledaj. Nema prostora. Aj, poslije ja izađ, samo aj, polako. Ne, ne može. A no. Znaš šta je, upalo, dole je mekano sad. Da mogu da okrenem sad? Ajde, okrenite se ja, a da snimaš ti sve kako ih izlačim, jednog i drugog. Dogovore. Ili Stefane, daj nek neko snima, a ja i ti da ih izlačimo stereo.